Grad Pirot i kompanija Tigar Tires zajedno na još jednom zadatku, poboljšanju životne sredine u industrijskoj zoni gde posluje i ovaj gigant. Zajedno smo finansirali i mi i program Ujedinjenih nacija sadnju drveća na ovom potezu. Ovde je zasađeno konkretno 400 sadnica jorgovana, 75 breza i 75 javora. Pored toga, mi smo sa komunalcem zasadili ove godine preko 1600 sadnica školovanih višegodišnjih sadnica i preko 9500 sadnica malog bora. Inače, u ovim godinama intenzivno sadimo drveće kao što naši građani mogu da vide, a ovom prilikom se još jednom zahvaljujem Tigar Tiresu na razumevanju i nadam se da ćemo nastaviti ovakve i slične programe i u budućnosti. U budućnosti će ovaj prostor izgledati još lepše uz drveće koje je sada zasađeno, navodi direktor Tigar Tiresa. Drago mi je da opet mogu da kažem da je Pirot Tigar i da je Tigar Pirot. Ovo drveće je veoma lepo. Setio sam se luke u Amsterdamu koja ima bele labudove. Sada ovo drveće pokazuje da je industrija, posebno Michelin grupa, prijateljski nastrojena ka zaštiti životne sredine. Za 20 godina ovo će biti okruženo visokim drvećem. Sada se gotovo 97% našeg otpada reciklira. Sve to primer je odgovornosti industrije ka životnoj sredini. Zajedničko ulaganje u ovoj oblasti samo je jedan od primera saradnje grada i ove kompanije.